Ποιοι τσορέντα σαν ήταν οι ισπεκτοί, ο Φεβρουαρίο μέσα ότι σε σαν ήταν η Νατζοπίρο του Κόγκου Κρονογόκρουγκα, βρουσίω οι κοντρόλε πρέμα ουσταλιανού πλάνου ράντα, ουκούπνο ίσβησενο 144 κοντρόλε, и то 140 редовни, 2 контролни и 2 ванредни. Донето е 4 писане решења и едно усмено решење о забрани рада лица због лиценоштва. Према плану рада за месец февруар, предмет контроле били су објекти брзе хране, обданишта, трговине, објекти спорта и рекреације и у здравству, домови здравља и амбуланте. У току надзора извршена е контрола 224 лица под санитарним надзором. Поднето е 6 прекршајни пријава, а едно лице е одстранено со посла због лиценоштва. Што се тиче новина у санитарној инспекцији, у дањем раду биће ново то што ће у цилју доступности санитарни инспекцији у хитним ситуацијама бити уведен дежурни мобилни телефон санитарног инспектора који ће бити доступан после радног времена и нерадним данима ради пријављевања хитних случајева.